nikako spaljivati. To, evo, koliko već, da ne kažem, više decenija se stalno i priča i savetuje. Međutim, naši poljoprivredni proizvođači nikako da shvate da tu biljnu masu koju su dobili sa žetvenim ostacima ne spaljuju. Treba je zaorati plugom, bilo kojim oruđem. Znači, to je plitka ta obrada nakon žetve. Preporučuje se i osnova ratarenja je da parcele ne budu gole, što znači ili obrađene ili pod usevom. Tako da savjetujemo da ako su u prilici da urade tu ljuštenje, takozvano strnište ili plitku obradu, 10-12 cm dubine, koliko mogu zbog suše koja je trenutno, ili da sačekaju par dana i najavljuju sledeće nedelje neke manje padavine koje će biti dovoljne za tu obradu.